stepenice tamo, malo mesto, ko moja zgrada. Klošar. Narkoman, kurvar i alkoholičar. Jebi ga, ali dođe Johnny Depp da letuje u Crikvenicu. Da, da. Jebi ga. Druže, dođe Morgan Freeman, prođe kroz Crikvenicu. Da, da, ovdje se došli da šiljite kurac, hoćeš kurčinu. Vidjet ćeš ti ujutru. Mogu, čujem ga sve. Ovo ti je neoprošteno. Tak je, va, mala je poludila, otkako je u spotu vidjela onog zavodnika, ona se razludila. Franjo mali, nije mu dobro, pogledaj ga se, japurio se ko beprina ovdje. Oteko samo otadaju mu zubi od muke. Al bi sad otiš. Mogu nastaviti temu. Mogu nastaviti temu. Češ o meni? Češ o meni? Donat ću ti kilo naranča u ludnost. Evo, obećajem. Ja tebi u zatvor paketi. A joj, ne prva ni zadnja koja će nositi. Ja te, naravno, devojka te prijavila za silovanje. Čemu dalje, dok je to ti reka, bivša devojka. I za 10 dana. Za silovanje i agresiju. I što je bilo za 10 dana? To si ti, pičko jajaro. Jasnim, moraš, vidi, sve to jest tako, ali svako jutro ona tebe moli za onu stvar, tako? Ne znam što bih rekao. I samo to kažeš dobro, i to je kraj. Dobro, to je smiješno, opće priča po majima. Da, ovaj, tako da sam... opet ti na njegovu stranu i mene pljuješ. Pa ne da ja te pljujem, nego čovjeka hoćeš da razludiš, ne razumijem. Ne, on je mene uvredio u hotelu prvi. To je tako, ili... I ti njemu ni šta sad dokaz? Zola, Zola, ili jebi ili pakao. Evo, ja odlučujem da bude pakao. Ajde. Evo. O sad kraljica živi u Beogradu na vodi. Druže, ovaj, tako je, a Ivana, da kaže... Ovo je, vidi svaki dan, molim da završim. Pa ti jak samo, sad sam puko, neću. Ovako napiju ga neko pozove, ću ti ko pičko. Neću da jebem, neću da te jebem. Neću ja da se jebem. Neću da te karam. Evo, vjeruj mi, neću. Nije ti kurac zlan. Neću, neću. Čorba bolje jebeo 100 puta. A što ne kažeš, a što ne kažeš ovako? Maj, brate, sve pet. Čao, čao. Neću, vrediš mi oca. Odeš ujutro, kažeš prijaviš me za oca, za guranje, za bubicu, za sve. I to je to. Ali meni se više ne obraćaš iz poštovanja prema svom ocu. Iz poštovanja prema sebi, prema svemu. Kažeš, više ti se neću obratit, ko te jebe, odradiš svoje, ja svoje. Izađemo van, dođete ti i tvoj otac i stučate me. Uzma, ali morate uzeti još 10 ljudi sa sobom. Kad te pozvao na telefon, vidjeli smo kako si čutao kompiča. Oj, druže, si ti normalna. Da li si ti normalna? Da. Da li si ti normalna? Da. Da li si ti, jesi ti realna? Da. Druže, ja s 15 godina takve ko što je tvoj čača za uši razvodio po cesti. Jesi ti normalna? Ti, klošaru jedan. Ja s 13 godina po ringu tu ko takve kule. Moš, nemoš dinara, tamo šlepaš se u šebe za Manuela da ti izvode po ručkovima. Jajaro, od dole uzimaš pare za izlaz. S Manuelom nikad u životu nisam bio na ručku. Molio si me da zovem ljude da ti vrate 6000 eura. Što mi se ne javljaju na telefon? Što mi se ne javljaju na telefon? Mojih 6000 eura nisam dobio. Mrš, govno je. I da je tako, evo, nije sramota, pa 6000 eura, malo. Ne, nego si klošar. Šta trebam nekom dati 6000 eura? Priznaj da si klošar. Priznaj, nemoj da ovdje prodeš lažnu sliku ljudima. Evo klošar sam. Jesi. Tako reci ljudima da se čuje. Eto. Tako je. Još nešto trebam reći. Ja ću stati tvom nasilju na put. Ove godine nema agresije. Jel trebam još šta? Učite na mojim greškama. Ove godine stop se bori protiv nasilja i agresije. Ti si Adama Labuskog čupao Ivana Marinkovića udario. Ti si razbila šolju u glavu Urošu. Ti si se tukla s Milicom. Ti si se tukla sa Nitom. Ti si udarila mene, gađala si me s vazom. Uhodiš me, pratiš me, psihički me zlostavljaš. Ti si mene izdao. Ti vršiš nada mnom. Ti si mene izdao na leđa. 24 sata verbalno nasilje. Ne, ne. Ti si taj ko si rekao da mene ovdje najviše voli da sam ti najdraža. Ugasit ću te, Majo, kao šibicu. A nećeš moći. Prošle godine kad sam ti rekao ugasit ću te, ugasio te sam te za 24 sata. Prošle godine da, ove godine sam se zainatila da jebeš na moje oči. Majo, ne možeš, ne možeš. Tužit ću te. Ne možeš. Tužit ću te, agresivcu. Sisaj mi kurac i ti tužba. Evo, morate mi tužbu ispisat, tužba, knjiga žalbe je dole. Tvoj kurac je ratni zločin, ne zbereš ga ovdje. Da, ali stane žalbi koliko hoćeš na njega. Tužit ću te, pičko. Ja ću te staviti gdje ti je mjesto. Ko je ona devojka što te prijavila za silovanje? Samo lagano. U zatvor, agresivci. U zatvor, robijaši sa dosijao. Lagano. Tamo ti je mjesto. Jeste, sve je to tako, tako i je. To je to. Eto. Tira jaško ovdje čovjeka, kaže, budi se na testere. Sve je to tako. Veruj mi da je to rekao. To je rekao. Sve je tako kako ti kažeš i to je to. To si rekao, to... si rekao za Jaška. Evo, hoćeš da napravim ovo. Hoćeš da napravim ovo? Hoćeš da te uzmem sebi, da te pomirim za 20 minuta, da te izjebem
i da te izbacim iz rehaba golu. Neću. Hoćeš to? Neću se jebam s ovom više, neću. Hoćeš to? Ti više ne možeš prođu kod me. Hoćeš to? Hoćeš da te zamađijam? Ti ne možeš da me zamađijaš, ne možeš te moći. Da te za 20 minuta odvedem u rehab, da te jebem i na snijeg van. Ne možeš mi pristup. Mogu šta hoću. Ne možeš. Mogu šta hoću. Ne možeš, ja ti se hodim, ne možeš više pristup. Mogu šta hoću. Mogu šta hoću. Više meni pristup nemaš. Imam jednu ideju za tebe i takve kad izađem van, ali to ću ti reći drugom prilikom. Možeš, ja za tebi tvoj mamu. Dobro, moja mama nije dio realitija. Tvoj tata u spotovima, u emisijama, u realitiju svomu. Naravno, zvezda, zvezda koja je, eto, u spotu. Zvezda, da, on jeste zvezda, ja to priznam. Kao i ti, ali padalica. Tako je, tako, a ti nisi ni to. Za Aleksandru da se nije završio.